Na početku sednice odbornici su obavešteni da su formirane 4 odborničke grupe SNS-a, SPS-a, Jedinstvene Srbije i grupe građana za Leskovac zajedno, kao i da su izabrani njihovi predsednici. Također je, nakon jednočasovne rasprave odbornika, usvojen obiman dnevni red. Od strane odbornika iz redova opozicije bilo je komentara na račun zamenika predsednika Skupštine Olivera Antanasijevića, koji je za odbornika izabran na listi Bolja Srbija, Zdrava Srbija, a potom prešao u Srpsku naprednu stranku. Pa zamislite, kad bi svi preletači zadržali svoje ingerencije koje su osvojili na izboru, pa to bi onda bio opšti haos. Pa vi za to glasate. Glasate za haos, glasate za politički nemoral, i glasate, što je najbitnije, za kršenje zakona. Predstavnici stranaka, pa to se menja svaki put. To znači što vidimo u ovom parlamentu ovde. Pa dođe gospodin iz Vlasotinca kao predsednik izvršnog odbora Bolje Srbije. Pa reče, evo ja predstavljam Bolju Srbiju i Zdravu Srbiju. Pa sad čujem da predstavlja predsednik opštine Novog Beograda. Toliko kod nas stoji stabilnost, toliko smo konstantni i toliko možemo da verujemo pojedincima da su predstavnici određenih partija, do kada? Do sledeće sednice Skupštine ili do sledećeg parlamenta ili do sledećeg izbornog ciklusa. Pojedini odbornici izneli su primedbe i na regularnost izbora. To se nije desilo nikada u Srbiji, a ne znam u svetu da li se dešava za 2 sata da izađe 17% glasača. A na šta je replicirao Predrag Ivanović, predsednik odborničke grupe Srpske napredne stranke? Problem ovih izbora nije regularnost, to je svima jasno. Vi znate da u izbornim komisijama, u telima koja prate, ne sede samo članovi vladajuće koalicije, nego zapravo baš suprotno svi oni učesnici izbora daju svoje predstavnike i svi oni potpisuju na kraju, znači, one izborne rezultate na svojim izbornim mestima. Odbornici će do kraja ovog zasedanja raspravljati o izveštajima o radu brojnih javnih i javnokomunalnih preduzeća i ustanova za prošlu godinu.